strašno su me zabolela kolena, ali baš strašno. Ja se požalim komšnici, a komšnica kaže, nemoj ni slučajno da ideš u dom zdravlja, onaj pakao. Šta ćeš tamo? Kaže, prvo čekaš red za svog izabranog lekara, pa ti ona da uput za specijalistu, pa onda čekaš po 5 meseci da stigneš do specijaliste, pa te on vrati kod izabranog lekara i onda moraš opet da čekaš red, da ti on napiše lekove, la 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 la. I kaže, nego najbolje ti je, kaže, znaš da imam ovu apotekarku ovde? Kaže, znaš, žena sve zna. Ma kakav doktor, kakav lekar, ništa. I ja kažem, mnogo ti hvala, pravo kod nje. Odem, tačno znam tu apoteka kod nas na ćošku. Uđemo, ona divna, divna gospođa, onako, dobar dan, dobar. I ko meni je komšnica rekla da možete da me pomognete, bole me kolena, užasno. I ja njoj sve onako ispričam kao da sam kod lekara došla, kako me bole, kad me bole i sve. I ona onako misli, pa kaže, znate šta, gospođa Sejko, kaže, ja mislim da je to kod vas reuma. Pa dobro, reuma. Mislim, u redu, slažem se, reuma. Šta ima veze? Mislim, godine su tu, normalno je da imam reumu. Šta ima veze? Mislim, a da li imate nešto da mi date protiv bolova za reumu? Pa kaže, čekajte da vidim, pa gleda po mene. Pa kaže, najbolje bi bilo, evo, našla sam, kaže, Strong Forte. Kaže, malo je jača cena, znate, 4920. Ja progutah knedlu, 4920. Ja brzo kažem, znate šta, ti moji bolovi nisu to baš neki onako bolovi. Mislim, hoću da kažem da su to ovako više kao osrednji bolovi. Aha, kaže, osrednji. Kaže, pa čekajte, onda za to bi bilo dobro. Evo, mini bol ekstra. Kaže, to vam košta 2220. Ja opet progutam knedlu. Ma kažem, izvinite, gospođo, ali u stvari ne umem da se izrazim. Ja skoro da uopšte nemam bolu, nego onako neke naznake bola u kolenima da će da počnu da me bole. Ono onako stane, pogleda me ovako onim svojim profesionalnim pogledom i kaže, znate šta, gospođo Sablić, najbolje bi bilo da vaš bol prevedemo na dinare. Kaže, jako je teško proceniti, izmeriti sopstveni bol. Pa u dinarima koliki bi taj vaš bol bio? Pa ja kažem, meni pao kamen sa srca. Pa kažem, pa bio bi jedno 200 dinara. E pa dobro, kaže, imamo. Evo, 2 tablete za 200 dinara. I da mi 2 tablete, ja odmah progutam jednu. Ma da li mi verujete, odmah mi je bilo bolje. A tek kad progutam drugu, ma nema šta. Odlična apotekarka, odlična. Bolja od lekara. Jao, Rade, imaš nešto protiv bolova, onako? Kako misliš protiv bolova, Seko? Pa šta je, znam, neki čaj ili tako, neki... Pa imam čaja, brate, kamilica, šipak, majčina dušica, ali mislim da to nije za bolove, jedino... Šta je jedino? Pa jedino, ne znam, mene pre neko vreme zub zaboleo, toliko na oči nisam video, Seko, ništa nije pomagalo, popio sam celu kućnu apoteku. I žena moja, Užičanka, kaže, što ne popiješ šljivovicu kao čovek? I Seko, ja popijem jednu, dve, lažem. 6, 7, 8, nije bitno, Seko, šljivovicu, kao rukom odnešenu. 6, 7, 8 šljivovica si popio, dobro, ja neću toliko, nego ti meni daj jednu, ali duplu. Sve za zdravlje. Da. Ajde, kaži meni, Rade, ćeš da mi daš, sipaj? Hoću, sipaj ću ti. Ajde, daj duplu, pazi. Duplu. Ajde, kaži ti meni, znaš nešto, znaš koja mi je gošća, Milena Vasić. Fina je, draga, lepa. Milena ti dolazi. Znaš nešto? Kako ne, dama bez blama. Tako je. Suva igra, pozorište, televizija, sve.
Vodi čak i kviz. Eto. E, nemaš vremena da ti ispričam gde je sve bila, šta je sve radila. Da, da. Da. A, ajde nešto ono, znaš, ono neko malo pikantnije, onako masno. Mogla bi da je pitaš, vidiš, da li se još uvek preziva Vasić? Jer je. Realnije je da se preziva Radivojević. A, znači, razvela se. Da se razvela? Ne znam. Pitaću je. Pitaj. A ja, ako se razve, pa ovo je strah. Svi se razve. Ne, ova naša zemlja treba se zove zemlja razvedenija. Dobro, Ajna, mi si patetična. Evo, ja se nisam razveo. Nisi ti se razveo. Boga mi, čeka tebe razvod. Ti toliko pametuješ, a sve glupo govoriš. Toliko od žene, ne ovo je kad neko tako pomoći. Pogotovo tvoja žena je užičanka. Ona ništa to ne voli. Razumeš? E, ti si, pa čekam te, da. Milena, e, ja sam šta hoćeš da naručiš? Mene imam neke bolove, pa sam po terapijom uzimam terapiju i zato sam naručila šljivu, mislim duplo. Hoćeš ti tako ako te nešto boli? Možeš slobodno na moj račun šljivu. Dobro, dobro, srce si. Ljubim te, čekam te, baj. Da donesem terapiju. Terapija tu. Duplu rade, duplu. Evo. Dobro, okej. Okay. Pa polako. Pa nemoj ja si bezobrazna, daj čašicu pa ću ja malo. Ajde. Tako, sipaj duplu. Posle mi naplatiš bokalče celo, sram te bilo. E. Daj Bože za zdravlje. Mhm. Dobro, draga Milena, dobrodošla. Hvala. Baš mi je drago da te vidim, nisam te dugo videla. A možda sretala sam te na nekim premijerama u Jugoslovenskom dramskom, ali... vrlo te pamtim, jer smo bile zajedno u projektu Nemoj da zvocaš i koja se sada reprizira i ti si divna bila tamo. Sa Ljubom zigrala, ja Ljubo Ljuba Bandović, da, da. Divni i tako dalje. Pa se onda sećam tebe kad si bila jako mlada i u nekoj situaciji, na nekoj premijeri u Madlenijanu, tvoja mama se tako brinula za tebe. Kako ćeš ti, da li ćeš dobijati uloge, da li ćeš da radeš i ti hop, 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 ode i evo tebe, divna glumica, svuda radiš, svuda te ima. Ali eto da se vratimo na neke početke, ti si se prvo bavila pevanjem, jel tako? Koje je to pevanje bilo? Šta si završila? Koju školu? Gde? Šta si učila? Šta si želela? I ako možeš nešto malo da nam otpevaš. Što da ne? Što da ne? Da. Hvala na pozivu. Drago mi je da te vidim. Mama se i dalje brine, znači ništa se nije promenilo. Hvala ko mama. Stanje u svetu, situacija. U stvari, ja kad joj pitam, mama, dobro, šta je sada? Šta je danas problem? Da. Pa kako da se ne brinem? A šta je? Šta je? Pa ti vidiš sine i onda stalno ima nešto. Ne brine se više za karijeru, ali se brine sada, naravno, za moju decu, kako će oni dalje. Da. Sve to neki ciklus, valjda, prirodan i normalan. Pa nisam, ja sam... Mi se zapravo znamo odatle, jer je Stefan učio Josip Slavenski, je li tako? Da, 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 da. Mala je razlika. Ja sam ranije krenula u muzičku školu, tako smo mi malte ne bili na nekim predmetima isto. I onda mama se moja seća tebe, jer je ona mene čekala u hodniku Josip Slavenski, a ti si bila zbog Stefana. Znači, ja sam tamo završila nižu muzičku, upisala sam srednju, treći razred sam. Muzičke teoretskog odseka stigla i završila sam solo pevanje u klasi Doroteje Spasić, tamo sam bila primljena. Osnovno obrazovanje solo pevanja. E onda sam upisala, onda sam krenula u stvari na glumu kod Bate Miladinovića u pozorišni studio i onda ja to nisam mogla jedno i drugo i onda je došlo red na fakultet. Mislim, pošto ja nisam završila gimnaziju, primili su me ranije, posle treće godine. I onda je prosto bila odluka i Lili, nisam mogla sad jedno i drugo da nastavljam. Tako da se nikada ja zapravo profesionalno nisam bavila muzikom, nisam ni stigla do profesionalnog obrazovanja, da kažem. Nisam akademski završila
muzičko obrazovanje pa do kraja. Pa to je bilo obrazovanje za opersku pevačicu. Da, osnovno, dobro. O, da. A reci mi, pa si koristila nekad to? Nisam nikada do pozorišta koliko je trebalo u pozorišnim ulogama. Znači, kroz Terazije. U stvari, prvo je bila Koštana u JDP-u. E, pa to pa kaže, onda, da. Tu Koštana je bila prva uloga sa pevanjem, pa onda su bili Cigani lete u nebo, pa onda sad niz drugih uloga na Terazijama koje su se nizale, ali je mnogo simpatično što sa zadnjih sezona u JDP-u uglavnom imam uloge koje ili se svira ili se peva. I onda se Mima Karadžić šalio, kaže, šta je ovo, kaže, da ne pevaš i ne sviraš, ne znam da li bi igrala u pozorištu. Da, pa ne, vidiš koliko si, ipak si to iskoristila. Jesam da. Pa divno. A reci mi, ti si jako mlada upisala akademiju. Jesam, da. 18 se napunila, ali je treći razred bio, treći razred gimnazije. Da. Završila gimnaziju. I tako si se jako mlada i zaljubila. Je, kod mene sve unapred. Pa neka, viš kako si brza. Da. I udala si se jako mlada. Jesam, sa 22 i rodila da. 23. Neki kažu da ti možeš da napišeš scenario kao neka srpsko-španska serija, ili možeš? Mogu, mislim da bi Netflix kupio, sigurno sam. Pa kako sa dodatnim ljudima. Kako sa bi dodatnim... to bilo, ajde malo. Pa jednostavno je, nije to, mene ljudi neki pitaju kako šta. Znači, ja sam prosto bila verena i dala sam svoju reč u prvoj vezi. Aha. E sad, to što smo se Jugi i ja tada upoznali i razmenili, kako da kažem, neke vibracije, odnosno energetske frekvencije, to nije moralo ništa da znači, jel tako? Ja sam tada tako prosto rekla da na jednoj drugoj strani. Jedino što se od mene očekivalo jeste da nastavim u tom pravcu. E sad, onda se on posle ženio, naravno. Što su se naši brakovi nekako završili neslavno tada, kada sve izanaliziramo, ali sada, kad se sve naravno sabere i oduzme i kad se vide deca i kakva su i kolika su i neka njihova razmišljanja o životu, ne bi ništa menjala. Mislim, zaista sve postoji razlog zašto i kako je. Znači, sve je okej sa tvojom, njegovom i vašom decom. Da, imamo samo jedno zajedničko, to je Lav. On ima 8 godina i sad je prvi razred. Pa divno, nek su živi i zdravi. Dobri su. Mama je zadovoljna. Mama je zadovoljna, to je najvažnije. Mama je zadovoljna. Mirna, bar na tu temu. Mirna na tu temu, da. I moja mama se uvijek brinula. Uvijek me, već ti mnogo praviš važna tamo da te otpuste u pozorištu, znaš, kao da izgubiš posao. Pa, roditeljske brige. Ali ne znam, moja mama isto divna priča kad gleda, uvijek dođe na premijeru, naravno. I onda pitaju ljudi, kako vam se dopala predstava? Ona je toliko slatka u svojoj iskrenosti i kaže, a ne, nisam je gledala predstavu, ja sam večeras gledala Milenu, a doći ću sljedeći put da gledam predstavu. Što je lepo. Mnogo je slatko. Divno. Užasno je to sve za nju uzbudljivo i dalje. Ja znam, neću da pominjem, ima jedna isto majka, jedne naše jako poznate glumice. I bio je na premijeri jedan poznati političar i u pauzi ova gospođa majka kaže, a to je bio balkon onaj gde se, i to je kao neki kupleraj, pa oni, te prostitutke su, se pretvaraju u razne životinje. Aha. Kaže, znate gospodine, ovaj konj, to je moja ćerka. Da. Toga se jako dobro sećam. Ti, ajde sada neke pitanje. Ovo mi je donekle pisao, moj konobar Rade, pa ima, ako ne, ti je neprijatno da odgovoriš, ne moraš da odgovoriš, ali nije nikakvo ni pitanje. Da. Hoću da kažem da, ti si, nisi menjala svoje prezime, je li tako? Pa ja kad sam se prvi put udala, jesam, i onda posle sam se, kada sam se razvela, nisam ni imala ideju da menjam prezime zbog dece. Kao da treba se prezimiti, kao Nikola i Lana. Tako je. Međutim, onda se dogodila jedna vrlo zanimljiva situacija. Išli smo sa pozorištem u Cirih na gostovanje i devojka organizatorka koja je kupovala karte, ona nije imala pojma kako je moje udato prezime. Znala da sam ja Milena Vasić. I recimo, sedam dana pred put, ja nešto mi klikne, ja kažem, kako si ti meni kupila kartu avionsku? Kako, ne znam. Pa na koji mi prezime? Pa na Milena Vasić. Ja sam imala 7 dana, fore i manje, da promenim po hitnom postupku pasoš. Znači, to je bio razlog što sam promenila, što sam vratila Vasić. A onda kada sam se udavala za Juga,
što ja kažem, kad smo išli da se registrujemo u opštinu, onda me tata pozvao telefonom i rekao je, kaže, jel idete sada u opštinu? Ja kažem, idemo tata, vidimo se posle u Maderi na ručku, pošto smo pravili kao porodični ručak. I on kaže, dobro, devojko, samo nešto da se dogovorimo. Nadam se da nećeš praviti nikakve gluposti oko prezimena, da opet uzimaš muževljevo drugo prezime. Neću, tata, zadržat ću Vasić, to je to. I skoro me Lav pitao, zašto se ti ne prezivaš Milena Radivojević? Eto, vidiš. Da, skoro me pitao. I ja sam rekla, pa zato što ne bi bilo fair prema Lani i Nikoli. Ovako svako ima svoje prezime. Svako svoje pre, svaka vaška obaška. Tačno tako. Ja, odlično si, Milena. Reci mi, ti ovaj, lepo državaš taj brak i sve to. Pa je to sad neko pitanje. Čistinga redom. Da, da. Na koji način? Jel to stalno neke izjave ljubavi? Jel su to nežnosti? Jel su to brige? Mislim, pitam te malo glupo, ali eto, ako imaš nešto da pričaš, ti pričaj. Pa ne znam, sad smo radili zadnju predstavu u JDP, što smo imali premijeru Vatre. I Marija Velasko je radila tekst obrada antičkih ženskih likova u današnjim nekim situacijama. I jedne žene izgubljene potpuno koje je muškarac ostavio preko WhatsAppa. I njeno odlazak na seanse i ona na tim seansama zapravo otvara knjigu i sreće sve antičke junake. Šest mjeseci smo radili tu predstavu zato što su bili neke pauze zbog rediteljke koja je Španije bila, sada da ne objašnjam to, ali ću kažem, to je baš dug period za jednu predstavu. I nema ta rečenica kad kaže, nema toga koga te vatre nisu pogodile, nema toga koji je odoleo i nekad se nije spotakao, kome ljubav nije spotakla noge i nema tu definicije, nema tu rešenja. Kad god mi mislimo da smo došli do nekog postulate, ali tako je neke forme, nekom principa, život te odmah demantuje. Tako da mislim da je svako primer za sebe i, ovaj, i da nekako nema tu neke jedinstvene formule. Tako je. Ovaj, naravno. I opet kad se nekako pogleda, zaista su sve porodice koje su srećne, srećne na sličan način, na svaka koja je tragična, tragična je na poseban način. I Nije naravno lako, najradije bih rekla da danas nije lako ni živeti, a kamoli održavati i brak, imati porodicu i gajiti decu, sve je mnogo teško, sve nekako, ranije mi je bilo lakše, okej, bila sam mlađa, naravno ima i to vreme veze za godinama, ali su izazovi društva toliko, takva je presija, tako je ovaj... Tako je, sve od vremena u kome živiš zavisi. Tako, ta količina informacija koju ti dobiješ u jutarnjem presklipingu, to je dovoljno da odeš da se vratiš, da zaspiš i dovoljno ti ne moraš da ustaneš iz kreveta. Šta je tvoj mozak morao da obradi? A da ne govorimo o svim obavezama i strahovima koje deca prolaze, koji partner prolazi. Teško je. Teško je, ali je još uvek dobro. Reci mi, Milena, ta predstava Vatre, to je znači zanimljiva. Bili ste sad u Portugalu. Jesi, smo na Portugalu na festivalu. Toliko su srećni ovi ljudi u jugoslovenskom. Svi mi pričaju kako je divno bilo. Zato što je to nagrada. Da. Kad služiš teatru, teatar te nagradi u svakom smislu. Da, da. I onda su ta gostovanja takav jedan poklon celom ansamblu, ljudima koji idu. Pogotovo kad su gostovanja velika, kažem široka, ne moraš ono, dolaziš, spavaš, radiš, predstavu, vraćaš se. Pogotovo kad su na inostranstva neki predeli, mislim, kad bi mi otišli u Portovo. Čak nije bio Lisabon, nego festival u Portu. Porto, koji da. Je spektakularan grad, stvarno onako... A toliko je celo pozorište priča. Ja sam imala predstavu, srce, tehnika, potpuno... A tek sad imamo u Barcelonu, u junu imamo tamo premijeru istog komada. Blago vama. Ne, stvarno u ovim vremenima to tako nekako... Ekstremno. U moje vreme mi smo putovali i Amerika, i Rusija, Evropa, svuda. A sada, sad su ljudi srećni kad odu u Banja Luku. Idemo u Banja Luku. Eto, baš mi je drago da je to. A pogledat ću tu predstavu. Je lepo? Jeste, jako lepo. Jako lepo. Mislim, divna ekipa. Eto, dramska predstava. Jeste, jeste. Boba Mićalović igra Iva Manojlović, Nikola Rakočević, Damjan Kecojević, Nataša Šolak, to je Stapušković. To je stvarno elita. Da, lepo je, lepo je. Ti si snimala onu divnu seriju Dama bez blama.
Da, to je. Ili ona ima na kliku? Kako ima, se... ima, ima sve. Ili ima na YouTube-u, TikTok, sve to. TikTok, ja sam rekla da, na da. Kliku. Pa zato što su to kratke forme i danas ljudi nemaju vremena za mnogo... Pa si zadovoljna bila to. Mnogo mi to bilo lepo. Znači, to je jako popularno bilo. Meni je to bilo mnogo lepo, pogotovo ti igrani delovi. Ovaj deo koji je bio u studiju, tu nisam bila nešto najsrećnija. Ali igrani delovi su baš dobro ispali i to je, to je licenca nemačka, to je u Nemačkoj veliki hit. Ta žena da, je to da, nekoliko da. Sezona posle snimala. Ali ovdje je malo bilo prezahtevno, preskupo. Šta mama kaže? Mama je sve je bilo super. Ti si iskoristila ovu užasnu pandemiju ovoga pa si otišla na selo što je božanstveno. Jel tamo imaš nešto u Šumadiji? Da, da. Pa mama i tata su tamo preko leta i onda je to bilo divno tamo stvarno. To I je tamo bilo si malte ne živela da. Neko vreme i bavila se. Šta si radila? Ajde kaži iskreno. Pa najviše smo kuvali. Zapravo najviše je bilo ceo dan posvećen šta ćeš da jedeš. Da. Jer kao treba da osmisliš nešto ti bude mnogo zanimljivo. I bilo je mnogo simpatično. Zovem ja sestru koja iz Beograda treba da dođe i tamo da nam se priključi. I onako stala je ta panika u Beogradu. Beogradu je bila frka, mislim, bilo je potpuno, ljudi ne mogu da izađu iz stanova, potpuno su poludeli. I onako zove, Miki, šta, il treba nešto sad, ono kao D vitamin, B vitamin, koje smo vitamine silno ne kupovali. I ja s mojom čerkom pravimo plan šta ćemo da kuvamo, a post je isto bio tad u tom trudu. I ja kažem, šta ona? Pa ništa, kaže, samo je kaže sojno mleko i avokado. Ja kažem, avokado i sojno mleko. Andrija kaže, oh, excuse me, izvini, molim te, nisam vas prepoznala. A mi smo toliko tamo normalno živjeli. Pa da. Ali čekaj, ja sam razumjela, si imala i neku okućnicu života. A jesam, pa kako da ne, sadili smo, sadila sam krompir. Bilo je vreme setve, sadila sam i krompir i luk, sve. Kuku. Da, posle mi tata, naravno, nije mi oprostio, nisam dobro neke stvari uradila. Šargarepa je nikla i krompir, to ništa slađe u životu nije bilo posle kako smo jeli. A bio je nezadovoljan, je bio krompir, lukom nije bio zadovoljan, nisam to dobro. Mislim. Draga, ajde za kraj ti da nabrojiš imena svoje divne dece, ako znaš Znam. Koliko ih imaš da. I kako se zove. Nikola je najstariji. Divno. Nikola, on je završava ekonomiju. Nemoj da kaži. Da, osnovne studije sa drag na master. Ja, pa da li je to moguće? Da, Lana je maturant, pisuje sljedeće godine fakultet. Vuk, to je Jugov sin iz prvog braka, kome se ima Maćeha. Maćeha, da, danas se nešto baš pričali. Kažem, ja sam ti Maćeha. Pa koliko ima Vuk? Vuk je sa isto 18. 18? Da. I sad će da upiše? On je treći razred gimnazije. Sljedeće godine ima još jednu da završi. On trenira košarku. I najmlađi je Lav, on ima 8. To znam da je ovaj Lav. Zato što jedno životinsko carstvo. Zove Leon. Leon, da, eto, da. Pa da. Znači da. Imamo Vuka, Lava, Lanu, kao Lane. Divno. Moj ujak jednom pitao, kaže, imate li majmuna Mića? Kažem, ne, jedini majmun sam ja, rekao. Milena, tako da. Hvala ti mnogo što si došla. Mamu mnogo pozdravi. Hoću, hvala. I kaže da tako često se setim nje i one situacije i svega. I da joj čestitam što si takva postala, što ima toliko dečicu, tolike unuke i eto sve najbolje. Hvala Seko. Ljubim. Hvala. Rade, dođe ti nešto ispriča. Izvoli Seko, pričaj. Mislim, molim, juče, evo ovdje u ovom tvojom kafiću, ovaj jedan konobar što je bio, nisi ti bio, tu konobar je bio, ja kažem, reko, molim vas jednu kafu, produžen espresso sa mlekom, on ne reaguje uopšte. Ja opet, alo, konobar, alo, molim vas, ovako, vičem, reko, molim vas jedan produžen espresso sa mlekom, on ništa. Ja prođem okolo, dođem do njega, dečko, rekao, je li ti čuješ šta ti ja govorim? Je li čuješ da naručujem produženi espresso sa mlekom? Znaš šta mi je rekao? Šta? Rekao mi je, slušajte, gospođo, uopšte nisam danas raspoložen da donosim kafe, pogotovo produženi espresso sa mlekom.
To je jedan visoki ovako, crn, ima zaliske, ali začešljan onako. Jeste. Blago, jeste, prosim, jeste, to, taj. Ja si mu ovako govorila kad si pričala s njim. Ne, bro, jeste, tako, jako visoko. To je Miki. Miki, da. Konobar mi je rekao, nisam raspoložen da donosim danas kafe. Pa to je Miki, sigurno ti nije doneo kafu. Pa nije, ja sam mu naručila da donese kafe, on mi sigurno nije doneo kafu. Pa eto, to ti takav ti je Miki, on je uvek bio čovjek od reči. Pa nemoj. Odrežim. Znaš šta, sad ću tako da vas otkucam gazdi i tebe i Mike i to da preneseš Miku, pa ćeš da vidiš kakva sam ja žena od reči.